Bravo. Miro, ajde dole, dogovoreno... Da pitamo gospođu. Laza Lazarević. I ja se mislim malo potika. Dotle je ulica? Do tu. Do tu? Aha. A ovo je ulica, znači, a ovo tamo? Pa i to treba da bude pripada, svi prolaze tu, ali mi smo ograničeni za gradski atar, za to, aha, gradsko građevinsko zemljište. Kakav vi problem mislite? Pa imamo svi problemi, vidimo smo da se pali kamenje, niti imamo kanali, niti imamo put sa glavom, niti imamo trotoar, niti imamo osvetlenje, đubre ne steruju redovno, ne čiste nam ulicu i šta ima da tražimo. Aha, a plaćate? A, plaćamo sve kao u grad, kao u grad da smo u centru. 2.500 plaćamo đubrarinu. Pa iznosite? Pa iznosimo, evo kude. Iznosimo. U onaj kontejner tamo? Pa da, a ovi ljudi što tamo imaju isto kontejner do kontejner, oni u selsko tamo pripadaju, ne znam koliko oni plaću, 500 ili 600 dinara. A tamo je Gnjilan, ovo je Laza Lazarević. Da, i znaš kako pravimo problem. Čekajte, tu... je li ovo Pirot do ovde? Da, Pirot. Kao... Vi ste u Pirotu? Mi smo u Pirotu, a tamo na gore je Gnjilan. Odavde dalje je Gnjilan. Gnjilan. Da. I teko, a svi prolaze tu. Svi prolaze. A svetlo? Svetlo je isto, to je kao gradsko treso. Pa ima? Ma nema, ima, egle slomljeno to škat, 6 meseca jurimo da nam se opravi i nikako. I u komunalno sam prijavljava teo. Dobro, zato da bare čupika ima... A trotoar? Molim? Trotoar? Nemamo trotoar, mi za to se borimo, znaš i koliko nam je skraćena ulica zbog trotoara. Laze Lazarević 86. Da. Šta vam piše? Laza Lazarevića Pirot. Da, ulica Laza Lazarevića Pirot. I tu smo se legalizovali po gradskom i građevinskom zemljištu. Svi smo se legalizovali i uplatili smo sve što postoji potrebe za legalizaciju. I plan i dozvola i čak i onu šupu gore smo legalizovali. Gore imamo kazanicu i svinjac. Kad se izbori, u koju mesnu zajednicu glasate? Pa u Kale. Izvinite što moram se smijem. Pa znam, pa to je. Ona pripada ta ulica u Kale, a vi na tamo Gnjilan. Znači ja sam u Pirotu. Ti si u Pirotu, da mogu. Pet koraka dalje? Ma nema ni pet koraka, koliko ima. Ajde mu Gnjilan vi i ja. Ajde. Nisam se obukla, ima me snimaš. Ma, šalim se. I dokle je linija? Da ne pobegnu ovaj... Do tu je linija. Do tu je linija. Znači sad smo u Pirotu. Da, te bandera je. U Pirotu, a sad sam u Gnjilanu. Sad sam u Gnjilanu. Vi ja pričamo, ja sam u Gnjilanu, vi ste u Pirotu. Da, da. Evo. Pirotu snimaš to. Tako. Sad smo napravili liniju razdvajanja. Razdvajanje. Tu hoće carinu da stavim. Da. Ja, znate vi da je to linija? Da. Znaš je to grada? Sad ste u Gnjilanu, a ja sam u Pirotu.